Igramo na Switchu nešto. Dobro. Ide to lobby. Ajde, idi čust za lobby. Play with friend, eh? Mhm. I trebalo bi da vidiš mene. To, čak se ću startujem. Znam da su buče. Da te ne vide ljudi. Ba, nisam uključio kameru, ali ću uključiti ništa. Ja mogu tući, idim ga ligu malo. Jebo me, ovo više ću polugati. Evo, možda gledaš, možda gledaš naš stream. Ja i to, na što? Na Twitch. Šta igramo, random, a? Ne. Pa kaže, random. Može to, a? A, ček, slučaj. Ček, ti igraš na monitor, a na što daca? Na njen switch. Aha. Češ da skipujem ili... Šta? Ovaj... Pa kako, na šta na... Piše ti, valjda. Čemo samo tri ili... Kako ću? Stavi gavi. Na tri. Če menjamo i ovako idemo random. Čekaj, šta radim na ovo dola? A šta je cilj? Ovo je sad bejsbol kao. Može se pomeraš levo desno, mislim isto. A ko je ko? Ja sam plavi, date crveni. Jao. Aj, imaš refleks i dalje, me. Uf. Jao, Isuse Hriste. Ja ne znam kako da upadimo. Pa mislim da samo pustiš naglo. Ne? Pa kad ti... Lili, da, to si grao. Pa gledaj šta radi, vidi. Ali to nije fair. Ali ne znam kako. Ti onda ne znam kako pati. Pa ne znam, ja ne mogu da vidim kontrole tvoje, tako da ne znam. Če tu umre. Jao Bože. Opa! Jej, za tebe! Ne! Dobre! Nija boje nisam uzao. Če ja će budem još gor! Čekaj, što bi im ovako brzo? Da, može? Aj. Ej je. Pa šta jebi ga, dobro je? No, dobro. Će me pobedi. Ma šta ću? Pa nešto. Može? Ajde. E. Aha, prvi aut. Strajk. Drugi aut. Bolje refleks u tebe, da li joj. Da, ali ja nisam radio one moše što ona radila. A, dobro. Moše. Jao, lazi. Gotova sam. A samo što ne vidim kako... To. Ni ti nisi njam pojela, pravo. Isplakala sam se. Stani, nešto, na, samo na... Povučeš unazad... Pa povučeš unazad i pustiš. I on kad pustiš, znači kako držiš, pustiš ga samo, ne... Opa! Jaaa!
A kako određuje jačinu? Ima na dugme. Ajde bre. Mani te može, pošteno. Pazi, tehnički nije pošteno. Kako sam ovo promašio? Ja. Zato što ide po zemlji? Pa uvijek ide po zemlji. Nije mi dobro. Ja, vidite, ne možeš da povučeš na dole. O, majku mu. Ne smijem strike, ne smijem out. Smiješ faul. Ma, faul smijem. To nemam ograničenje koliko faula pravim. A što ti staneš s druge strane, Daniele? Ne mogu da biram, da ću. What the fuck? Čekaj da li počem. Da se malo u vodu. Ja ne mogu da... Daj u čas metri kotku vode. Ej! Opa, nije loše. Se će napravo ja pojeti je. Nebitno. E, bre! Jo, meni suze pošli, niste zahvali. O, Bože! Ja, znaš otprilike pravila bejzbola? Ko, ja? Aha. Otprilike. Je. Znam da trebaš da udariš i da oni ne uhvate. Da, ako uhvate out je, tri auta, onda onaj drugi udara, menjate mesta, a ti bacaš onaj drugi udara. Tri strajka, tri ovakve zebancije, onda ti je jedan out. Poen dobijaš ako stigneš ponovo ovde. Ma važi. Treba obiđeš ceo krug. Da, treba obiđeš ceo krug. Ceo krug ti je jedan poen. I ovo se ne važi. A, izašao out. Da, jedan poen da napravim bar. Ne važi, nisam nije. Da, pazi, ja cijel krug treba da napravim, tek sam na prvu bazu. To su možda malo pravilno modifikovana, zato što je takva igra. Malo je modifikovana, ali znači 90% je isto. Tehnički ti kad hituješ, ako hituješ out, ovaj treba da trči po loptu. Da, ali i dalje ima ovo što je ovdje foul isto i u pravom baseballu foul. A da, da. Sad ti ne smiješ da napraviš poen. Ej, jebi ga, neću me vini. Samo odmah na prvu cep. Ale bre! Ovo bilo turbo. Pa kako sad nizam pogodila? Pa nije zakasnila si za sekundu. Gotovo. Još jedan aut. E, nije, gotovo sam. Pa dva auta, na treći ispadaš. Ne, to je treći. 0-0. Ja sam se isplakao ovdje. Ništa, idemo dalje. Sljedeća random igra. 0-0 za sad. Je, kako miš? Je, super. Sviđa mi se. Kako miš? Zamenio sam miša. Riknuo mu stari. Šta si uzlo? Mislim da ti imaš isto, 500 dvojku. Čekaj. Random igra, sad. E, ali pazi, ti nije skupo 50 evra. Šta to beš? Ono, kad otvaramo karte pa. Čekaj, može Joker, prvi igra random. Sve li tačan je to? Ti možeš, ja mislim i tači ovako, kako ti lakše. Ja prvi.
What the fuck? Treba da se stavimo od 1 do 10. Viš, 6 ide ovde, trojka ide ovde. Joker mogu biram deću, ajde neka bude 9. 5 ide ovde, 8 ide ovde. Dobro bre, dosta. 4 ide ovde. Žandar ne ide nigde. Pa da, on otvori sve, jer ne otvori ništa. Deh, devetka. Ali ustavio sam Joker umjesto devetke. Pa da možda uzbiš i da. Sad ja, 5, imam već. 4 ti nemaš. Pop nema nigde. Jer ide od 1 do 10. A pazi, ona se buni, ja otvori sve, a njoj još jedna karta treba samo. Sad ću tebi. Evo kaži, sad ću tebi. Mi nije nešto crveno. A? Nisa stavio? Jer je puče mi priča. Češ još jednom to ili? Ajde, češ od... kako biš? Igrat je do 3. Može, a? Dve od tri, a? Sve jedno. Do tri. Ili do dva. Dobro, bre. Pa nešto, ajde ti završi dok to je na to nije. Treba se stavim na peticu. Ne možeš da peticu neće dobro. Ti bre! Tebi treba trojka, ti treba. A ako padne trojku i njoj treba, a tebi ne? Pa ništa, ide tamo na stranu, baca se. Aha. Mora njoj da padne na meni. 2-0. Bravo, mala. Ništa, sljedeći random. Ukupan rezultat nakon dvije igre. Danija vam Mihlić. Znamo da kaže Mihlić. To ovo ti je kao skočko u... Ja ću to izgubim. U ovome. U slagalici. To će me pobediš. Ali igramo neizmenično. Ja prvi. Hvala. Ne, čekaj. Mada nebitno. Znači ili plava ili crvena ima negde. Wow! Zero hit, two blows. Trenu i još neka boja. Taj bjelo. What? Šta? Kako trebalo bi da ima crvena negde? Ne, čekaj. Zar nije bilo dva mjesto? Ne.
Gledaj. Tu ću stanu tebe. Znaš, kompila sam. Tu ću na tebe. Nija. Oho. Gademet. Znači... A, da, ja imam dosta na mesto. Crvena je na mesto i žuta je na mesto. Ne? Čekaj. Zelena i plava su na mesto. Da. Plava je na mesto, sigurno. Plava je na mesto, možda nije ova. Možda je zapravo... Ovo je bijelo, a dole je žuto. Ajde, prvo. Ali vidiš kod tebe na treću igru, jer ne pokazuje da je bilo ko ja. E jo, da. Nisam obaći pažnju. Ja sam vidio kasno dok sam odreagovao, a stream kasni. Nisam mogao da odreagaš. Ovo je vete. Ište onda i ljubičaste na mesto. Sa plavom. Ili zelenom. E sad je ono sranje. Možda zelena... Ne, stani bre, nisam to htela. Aman. Ovo je dobra igra. Ti divio? Ne znam, zašto sam grupu za njih. Nemoj da umreš, bre. Nije ništa sa strašno. Two hits, zero blows. I jedini sam tante u grupi, čovječ. Kako padne i plava moje. Evo me. Si preživio. Ne, nemo koliko hita ima, koliko ti treba? 9%. Tako? 7, fale mi još 2% hita. Nije žuta. Da, hitka. Nije žuta. Jebi ga. Plava. Crvena nije. Jebi ga. Nije bila žuta, je veška. Povuku sa falš vazdu. Falš vazdu. Yes, uz got. Samo... Ovo mi se drugi put u životu desilo da povučem i vazduh i sok u isto vrijeme. Ne znam kako ti ovo je moguće. Kako ni... Ja ne vidim kombinaciju ovoga. Ja ne vidim logiku. Ali čekaj, plava je 100% na mesto. Plava je 100% na mesto. Zelena je na drugu poziciju. Stani. Srećan bi im veliki monitor, vidimo je to. Majku Miloću. Ili je zele... Nije, ne. What the fuck? Daj ti pomogne, bela nije sigurno, ja sam u trećoj igri imao belo, žuto, crveno i nisam imao nijedan pogodak. Misliš da bela nije sigurno? Bela, žuta i crvena nema nigde. Ja ne. Bela, žuta i crvena sigurno nema nigde. To je nemoguće onda, Daniel. Pa pogledaj moju treću igru što smo odigrali. Da, ma pogledaj tvoju predzadnju. Pa plavo sam pogodio i pogodio sam zeleno i ljubičasto, ali nisu na mestu. Ali Dacu nema ni dve plave. I u prvi game Daniel stavio dve plave, bilo samo jedno tačno.
Pa ništa. A možda ima dve plave, da, tačno. Možda ima dve zelene. Dve zelene možda ima. Dve zelene i ova. Na prvo mesto, zelena i u sredinu... Ali ti si stavio ljubičastu, što znači da ovde nije ljubičastu. Čekaj, nisi pritisnuo. Nije. Nemoj. Znači, čekaj, ovde ide... Ovde zelena u sredinu ljubičastu gore. Ovde ide zelena. Ali stani, ovde sam pogodila tri, što znači da ima zelena, ljubičasta i plava. Te tri su sigurno. Da! Te jesu samo redosled, gde treba da stoje. Pitanje koja ima, da li ima dve zelene ili dve ljubičaste? Pa to. Čekaj, to se ovako shvati. O čemu? Kad mi nismo isprobali tu. Ne možeš, nemaš nigde tu opciju. Niste probali ni dve zelene. Ne, pogodila! Nis pogodila. Pa da, a kako plava? Ladno je ljubičasta bila ta koja je bila na mesto. Pa da. Ništa, ajmo opet. Ali, na sredinu mi nije jasno. Ajmo opet. A da, zelena na mesto, da. Da, obor. Mnogo, brate, previše. Dobar, roker sve boji i onda na kraju odluči. Što opet ja prvi? Da što jedno. Zero hit, zero blow. Okej. Okay. To nema. To nema. Ajde ovako. Nuš! E, već ga, Daniela. Nije valjda pogodila. Sve. A ne, ona tvrda. A, znate koje boje ima. Ha, a koje su na mesto. Bože, fast. Majko! Kako si? Sve. Ajmo sledeći. Ovo je bio lak. Pa ja sam bitno da sam pogodila koje boje ima, da li posleđaš. Nema veze, ajmo. Da se raspitaš. Ja nula za Danijela, igra se do dva. Te ti ga, Danijela. Ti prva. Pre, gde mi crvena? Ova daca iz lupa se vam ispadne. A te trola, brate. Šta nis probala? Nis probala žutu nigde. Ovo da ne maš. I zelenu nisam probala. Da, probaš zelenu. Ja ne znam zašto ti to radiš ako sam tri pogodila. Crvena, bijela, crvena, bijela. A jedno mašila, što znači da od ovih tri ima tri, ali jedna nije. Zašto pokušavaš dve da ubaciš? Ja, bože, tačno. O, bože. Daniel. Ej. O, dear lord. Ništa, stavi tri plave i... Sad sve moram da ih izmestim. I... dodam. Bijelo je na mesto. Jedno. Nije bela na mesto. Zašto misliš da je bela nije na mesto? Jeste bela je na mesto. Pa crvena je na drugu poziciju. Uff. Uff. Ček. Jaoj Daniele, sve ti serviram, ću se pojedem. Umre da se namestiš kukec na desetku. E, ovo sam mu stvarno namestila i on ne konta. Ček, ću tu. Jao. Žute, Daniela, žute. Ćuti, Miloše, ćuti. Gde sam ga? Iako je sve to da ćut. Stvarno, da ti stvarno toliko treba? Hvala, jesam, glup sam. Ej, crvena bijela. Nije...
Volim. Jeste zapravo. Založi. Super, evo. Daniel ovdje namještam da pobeđuje. A, lepo, lepo. Zarađuj tamo zbog. Jesi namjero sad omašio? Ne. Čekaj, nije. Ej bre, stani bre. Umjesto crveni ide žuta, garant. Žuta. Mali. Evo sad. Pa da. Kako ti nije bilo jasno? Pa nije mi bilo jasno. Tri, pogledaj prethodne, pogledaj posata. Wow. U prvom sam imala tri koje nisu bile na mjesto, ovamo se sve tri pogodilo mjesto. Jao, genij je mali. Pazi ti kako je bezobrazna. Još me zeza. Kako genij je. Zamisli ti šta je ona skapirala svakaj u čas. Ja ne vjerujem. Kako se sjeti samo? Ej, Danijel nije fair, ti igraš sama, nisu dve, dvoje. Pa da. Bože, imam posledice što sam se zaštrkula, majko milo. Tek sad ti ništa nije. Sad mi nije ništa jasno. Mislim da je plava na pravom mjestu. A mis je žuta. Ajde da kažemo da je tu. Ali čeki, ne. Ja sam toliko loš u toj igri. A ni meni ništa nije bolje čuti. Okej. Laku noć. Laku noć. Laku noć, zaka. Sada da kažem. Ne se prebacujem, ne dati. Ja ću da prebacim, ajde. A šta onda bude poslije Tamara? Šta bude? Rekla mi ništa. Ajde, laku noć. Ajde, laku noć. Laku noć. Laku noć. Ne mogu pao. Isterano. Gdje mi Twitch? Evo ga. Da li još ti ništa nije desilo? Eee? Pa mnogo je bolje ako igraš nešto praktično. Nema šanse, ja sam probao, mislim... Nema šanse da jedem tako. Ali nije problem. Obrišćem se odmah u šorc. Mislim, čemu i služi šorc, ako ne doma. Ali ću moram da ugradim ovdje jednu česticu ja. Berem ruke na lekrave. Plava je sigurno za svoje mjesto. I žuta. A možda i nije. Možda rozi i bijela. Nije. Možda je bijela, možda je žuta.
Možda i bijelo na mesto, a možda i žuta. A možda i plava. Ne, ne, ili je bela ili je žuta, nisu obe. Ili je bela ili je žuta. Ima zelena jedna. Plavu nema. Ako tad nisam pogodila, znači da je bela na mestu, žuta nije. Znači ovde nije žuta. Ovde je ta. A ovde... Ne, nije ni ta. A tu je ta. A ovde... Jednu si pogodio. Ovde kaže, ima žute, nije na mesto, to je to. Lava ti ne štima 100%. Ti se zagodanje da čuje ovaj što dere se Mordoc. Mordoc! Left side! Ja dijem glavu da plava, neš nije na prvo mesto. A onda ide ovako, čekaj. Tu ide plava. Ovde ide... Žutu i plavu za meni. Ja mislim. Ne može. Može. Ne može, nije žuta ta koja je prava. Ne rekao da je žuta prava. A možda i jeste. Fuck, bila sam sigurna, fuck! Onda bela nije na mestu. A možda jeste. Nije, jer sam ja jednu pogodila, Daniel je dve pogodio. Što si ti napravila labu, bukvalno isto kod Daniela? Pa zato što sam sad ispomerala! Zato što sam sebe spomerala, čekaj. Ma nema, plava nije na 100%. Plava jeste na mestu. Plava jeste na mestu. Žuta... Plava i žuta jesu na mestu, čekaj, šta ja ovde imam? Plava i žuta. Imam dve koje su, ali su na pogrešnom mestu. Znači, plava i žuta jesu na mestu. Rozi i bijelo sam zamenio. Da zamenim... Čekaj. Roze belo. Plava i žuta jesu i jedna roze jeste. Ovo su samo dve, znači jednu sam pogodila, jednu nisam. Onda bela ne ide uopšte. Ide samo za... A da. Bela ne ide. Ide samo za meni mesto se roze daći. Ovde ide roze. Ovde ću bacimo zelen... Ne, ali ima zelen. Ovde su plave i žute tačne. Ovde ima jedna na mesto i jedna je pogrešna. Znači, žuta je na mesto i jedna je pogrešna. Što se zapereš? Bijelo ide na treće mesto, bijelo ide na treće. Ovde dve koje su na pogrešno mesto, znači plava i žuta su se zamenile. Tri koje su... Šta mi fali? Tu ide roze. Tenka! Ma ne kidiš. What? Two hits, zero blows. Ne, bre. Tu dve bele, ljudi. Desi sto. Ajmo, Daniel, ajmo sad sa tačke nula. Da. Našao sam... A meni nije jasno. Treba da bude. Kako?
Zašto? Kaže da sam samo dve tačno pogodila, kad ovdje ima plava, žuta i dve roze. A ovdje imam plavu, žutu i roze, a on mi kaže da sam ovdje... Ovo se zajebali nešto, jer ovdje imam tri koje su samo nisu na tačno mjesto. A ovdje mi pokazuje da samo dve idu na... Da sam dve pogodila da... da o... Gdje mi treća? Znači zapravo su dve roze i jedna plava ili... Ali nije, ali pazi, ovdje bi trebalo da se pojavi jedna koja je na pogrešno mjesto onda. Dve roze... I sad plava ili žuta, ta žena bude plava. I šta možda bude još? Ali Daniele, ne kapiraš, ali kapiraš šta ja pričam? Two hits, zero blows. Znači nije još bela. Nije žuta, zelena je. Zelena, ja mislim da nema nigde. Ali nemoguće, zašto je na četvrto mjesto meni pokazalo da imam tri koje nisu na tačno mjesto? Žuta nema nigdje, pokladi Daniela, ali ja sam ubacila ovdje Dima i Ljubića, zašto nije reklo da jedna nije na, tako, na pravo mjesto? Šta ti nije jasno, čeki? Nije mi jasno zašto ovdje da imam tri promašaja. Zašto ovdje kad sam zadnji put kad sam igrala, zašto tu nemam jednu koja nije na tačno mjesto? Kako imam samo dve pogođene? Pa možda su dve roze zapravo te koje su prisutne i jedna od plave ili žuta. A ti imaš samo jednu rozu ovamo. I jednu plavu. Moguće su roze i plava zapravo tačne. Ne pokazuje po bojama, nego koliko promašenih mjesta imaš. Imaš ti boje, Ne, nije. Može plavo, roze, jer na predzadnje imaš plavo. Vidim. Nije. Ovo nije ovdje, ovo sam pogrešila. Ne treba Rozi da ide tu. Rozi treba da ide ovdje. Ali onda si ti pogodio, onda ovdje nešto nije u redu. Ili možda plava nije u redu. Ima na Twitchu. Ali Daniele, vidi plava, ti si na drugu. Nešto kao ono, skočku zvezda. Plavu prvu. Onda nije plava. Onda je žuta. A ovdje je bela. Ne, nije bela. Ili nad belom. Mora da ima plava i mora da ima dve... What? What? Ujebalo me ovo zadnje što sam igrala. I predzadnje, jer ovdje ima tri promašaja, a ovdje ima dva pogođena. Zašto nemaš jedan promašaj, ne kapiram? Zato što ne mora da znači da ono što ti misliš da ima, zapravo ima. A Daniele, ako od četiri ja sam tri pogodila boje, ali sam ih stavila na pogrešno mjesto, onda kad sam te iste boje koristila ovdje... Onda ali ne funkcioniše po bojama, Daco, funkcioniše po broju kuglica. Ti imaš tri kuglice koje treba tu da stoje, ali koje su te tri kuglice? Ne, mora po bojama. Ne može po bojama. Ne, mora po bojama. Daco, moguće je da su dve roze tačne. I jedna od ove tri. Ti si na ovdje stavila samo jednu roze i druge boje. Jel kontaš? Ja sam siguran da na krajnjem ima dve roze. 100% sam siguran da ima dve roze. Ne znam u kom redosledu, ali sigurno ima dve roze. Ti ako staviš tipa četiri različite boje, oni ti pokaže da ti imaš sve te četiri kuglice, ali da nisu na svom mestu. Funkcioniše po kuglicama koje nisu na svom mestu, ne po bojama koje nisu na svom mestu. Dve roze, žuta ima i još jedna boja. Mislim da nije plava tu. Ali pogledaj tvoju drugu partiju, gde su dve plave, žute, zelene, ima dve pogleda. Kažem ti, dve roze i žuta sigurno ima. I četvrtu boju ne znam koje, ne znam kojim redosledom, ali te boje sigurno ima. Dve roze, jedna žuta i još nešto. Ništa... Rok ti tako da...
To je isto pametno. Ti kažem, dve roze, jedna žuta sigurno ima i još jedna. Ovdje sam stavila dve roze, nemoj da brigadeš, dve roze. Di imaš na streamu. Posle. Dobila si me. Ma dobro što sam te dobila, vrate, što... Nije Miloš ide po bojama, nije po kuglicama, moraš po bojama... Evo sad gledam, uglavnom ono što sam ja rekao je bilo tako. Mora po bojama jer, kako se zove, da bi ti uhvatio ritam kako da pronađeš sljedeću. Ne može po kuglicama koliko... Po bojama da si pogodio ili si promašio. Da, sorry, ti si stavila 200, glupo sad ne mogu vratiti. Okej, nema veze, čekaj, imam pauza, mogu? Dajde. Da ja bacam ili da te čekam? Ne, čekam. Ajde. Ništa, stavljam AFK. Mešam sa njim. Ne znam. Ovako, cijelo je. Nije, stisti ša, ja mislim. A, samo. Ja mogu, evo, držim A, to jest pritisnem i onda kad pritisnem ponovo, ono baci. Što je ovo, kao jump? Pa jest jump. A jest? Da, ja to nisi gledaj, zaboravim se kako će. Samo A. I ponovo posle baci. I imamo još jedan. Opa, idemo. Ovo jam. Da. Čekaj, može ono da ima tri iste i... Pa imaš ovamo kečeve, dvojke, trojke, četvorke, petice, šestice. Pa imaš izbor, imaš četiri iste... A kako sad ovo da vratim u... Stisni desno. Možeš ići na full house? To je. I sad mi treba još jedan. Pet ili šest. To smo mogli malo pristiti, da je strojke dostaviš ili ne? Ja! Ako pišeš petice, pišeš na petice. Šta je ovaj choice? Da, to ti je izbor. Zbir kocka. To zapravo i nije toliko loše za choice. A, da, se desno, aha. Ma nije kameru, vrate, mili, ne vidim... Ne vidim ništa, stavi si gore desno. Da, čekaj. Ili ne, dole ili desno, stavi, dole si desno. Ček, mora da je unlockujem. A ovo sa Discord, ja ću da ugasi. Baš sad ne vidim da što da se stavilo u uopće. E, može i tu, bravo. Daj neke šestice. Tehnički mogli spodigamo... Sve brno. To jebote! I te ovo ja pišem. Učaj, ne znači.
rizik, rizik. Pa da. Pa da. Ma, idem na full. Sve jedno vodi, to je to da kažem. To vodi. Iš, ti imaš jači full. Nice, bro. Da, ali idem na šestice, na petice. Ajde na petice. Šestice čuvaš za jak. Ja bi išao na dvojke. Gledaj ovo. Ja da, ja kažem za jaci čuva šestice. Dobro, dobro, imaš još jednu peticu. Ajde, piše, nije beška. Svaka čast. Da, ima je dvojka pala. Ladno dvojka pala. Bravo. Very, very slow. Najprvamo dvojke. Tuš! Odlično, evo ti odlično. Oh. Oh, stop. Oh, king. King. To je to. To je to. Naj. Evo imaš i ti šansu. Nemoj da zezaš. Ima šansu. Ma ima, kupiš i poro pa kajnu. Da. Daj mi keca, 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 keca, uff. Jebem, mate. Jo, što kasni stilo ovo, ko bi. Jedan, dva, tri, četiri, jedan ili pet za small street. Jedan ili pet. Znači, a valjda. Moram i šesticu da... Čini mi se tako ide. Ne, šesticu ostavljam, mogu jedan četvorku, ali... Šta bi? Nisam to htjela da uradim. Možda ideš nazad. Aha, čekaj. Tri i šest ostavim, tako valjda. Čekaj, dva, tri, četiri. Tako ti treba pet onda. Ako i šesticu roleš, onda ti treba jedan ili pet. A ovako ti treba pet. Jer small straight je...
small straight je, kako se zove. Maš da ideš na trojke? Ja što ću. Mi padne čar. Beware. Uff. No, no, još jedno. Sa Hunterom nikad ne možda paziš u breti. Za malo. Ako odradiš trojke i četvorke, će ti imaš više od 63 poena i će dobiješ 35 bonus poena. Pa znam. Samo treba da odradim da baci toliko trojke i četvorke. To bože. Da su svi mrtvi. Daj bar dve. Ajde dve. Ovo snima do njih. Aaaa, 19. Si ima pola najda mrtvo. Pa ne mogu to da izvučem nikako. Back is releasen. Koja je vrotnoća da ću da bacim jama? Samo visok. A? Samo visok. Možeš da skipuš to, a? Ko, ja? Ma ne, pisao sam nulu na jump. A možeš da ideš preko te nule da tako da dobiješ ponovno? Šta može? Da možeš da obrišiš tu nulu ako dobiješ? Ne. Ali ja polazim od toga da nisam te sreće, ja bacim pet iste. Jep. U stvari čekaj, ne treba mi šestice četvorke. Ne, ja sam rekla gle šesticu po zonu, zona je jaci. A, to. Da, nisam mislila da... To se radi. Nema healera, nema. Daj neku četvorku, bog ti dobro dao. Gledaj bro ovo. Mogu da skupiš poro, pa kaj im isto. Evo ti. Ma jedi bre sad. Divlja nam se nešto ne čuje. Ko ja? Pa ušao sam časno ovo. Jel ste stigli do treće faze ili? Jesmo dva puta, ali problem u tome što u trećoj fazi ja sam je obunio sad od uzgore. Jer svi su, svi neđu poginuli. Daj, fuck. Ako imate samo, najde da probam s mage da vam pomogne. Nemam samo, nemam mage već samo. Nemate warlocka? Nemam. Jao bože. Pa kako? Kad on kaže mordac. Ono ne. A nema warlock. Pa i ljudi sam je na trojku da je ovo šta. Stavio sam već na trojku. Pa znam, ali nema kako se gre. Nerviram se pa scrollam, zbog toga scrollam. Znam Luni, ali dok ja dođem bez summona to je. Pa znam. Ali fali na... Ne, mi znam,
Da bili, ja ćeš petice ili šestice piš? Htjela sam porao kokain. Aaa, je bude kako. Uvijek sam kamerom u vigilanci. Mada ti ne možeš da stigneš do 63, pa ne možeš. Pa ne mogu da stigneš do 63. Sam porao kokain mogu da stigneš. Ne znam, ako hoćeš da im kažem da ti je ono. Ja ti nismo ostali. Omeć piš. E, po moj vid, nema bolu, pa... A nema, buk, kada buk. Kjevem li vam, mater? Ali kušte me samo jedan kanter, ja. Ako ispadne glava, ovo je što po. Eto ti po. 13 poena. Vodiš svakako, tako da... Ako me stineš sa taj korak, ajde. Nema... sile. A možda skupiš pticu? Pa i ako skupim, opet sam ispod tebe. Tih za malo. O, ima jedna. Dobro je. Pa! Zar je bitno pobedila si? A nije mi dao da mešam više. Stigla sam do 20. Ćeš jednu jamu, šta? Aha. A je. Sve jedno, ako traje previše dugo da prebacimo na neku drugu igru. Da voćiš, ajmo še. Ti dam šansu za... A je. Ti dam šansu. Ako baš te mrzi, posto ajde zbog drugara, ono skočko drugu herc. Aj, ajde. Šta reče stvar? Posle zbog drugara jednom ono skočko, herc. A, ajde. Jao, to baš to ne volimo. Tal dien, majok. Roluj bre, sve je ništa. Za malo, za malo. Ne bre, tu. Tu. Nisu se nije krenule. Aaaa, petice. Demo? Šta hoćeš, nisam jak, ja sam sa šesticom ubacila. Da. O, da li opet ostavljam petice, ali da idem na... Ja bi išao na šestici. Mi prvamo 4, 5, 6. A tako je malo hvala da ga je ubijem. Daj nešto normalno. Pa da. Šta ti gleda za ne? Klasik. Petica, no? Eto ti Small Street. I to treba. Tebi četiri samo treba. Ne, provamo da rolamo četvorku. A nije fair, udavio si se u kutiju koju baciš. A? Dobio si četvorku iz ove kutice koju bacaš zato što si udavio. Pa da. Si vidio ti da su bile dva kjeca koja su... To. The luck is on my side. For now.
Ajmo šestice. Ili idem na full house? Idem na full house. Šest ili četiri, ajmo. Oho. Ide na šestice. I dobije full house koji je već iskoristila ili pa. Fino, fino. Šta meni fali uopšte, small street, na primjer. Seri, dobro. Da, to želi. Lako nođe. Daj keče. No, te si ima da kec. O, jebote, idi ova. Demet. Nema veze. Da, tebi treba, treba ti to. Možemo i na trojke idemo. Bravo. Jel da ne na kraju uradi tu aneksiju ili? Nisam siguran. Koste se promiješale. I dalje mi fali smo ostaviti, da. Stavi peticu i rolu. Šta radi se? Treba mi četvorka samo. Samo mi četvorka treba za small street. Već mi šanse na dve kocke od ovim nego ne dobro. Choice. A malo mi palo bude four of a kind. Catcher imam dvojke, trojke. Da li da stavim opet catchera pravo? Gle rezultat, Danilo. Vidim rezultat. A, dvojke. Dobro, ne odustajem, pa makar pisao dva. Dobro, pišem osam, četiri. Aj, piši. Neću, pišem dvojki, dva. Aman, čovječ, odluči se.
Ja ne odustajem od toga. Čekaj, meni treba... Ma stvarno? What? Ti imaš tri. Čekajmo ovako. Pa... Nije ti loše ni tam ni ovam da pišeš. Bolje piši u chat. Jesam. Ne, mislio sam u chat. Meni treba četvorki isto, da. Zato što je mnogo teže se dobije 400 nego da dobiješ četvorki. Uš. Ajmo još jedna četvorka. Ajmo još jedna četvorka. A zašto tebi četvorke računala? Meni je računalo 22, a tebi 19. Možda zavisi peta kocka. Ne znam, ne bi trebalo zavisili. Pa eto ti za forafa, a mada na forafa kajnica 4 keca, pišeš 4 poena. Probam za jaci. Možda probaš za jaci, da. Miloš, je dosadno kad se ne čuješ, brate. A? Nije, upolio sam ovaj moment da tower defense to be changed the game. Ja. Da vidim kakav je. Ovaj... Dvojka. Amen. Opetica. Pa jebi ga šta ću rupiti. Čak i nije toliko vaša spava. Nešto će dobiš ova 35 poena bonus. Idem na to! Neći jaci, jebi ga. Šporo pa kanita. Ajde, probam ja na jaci. Majku mu. Daj, dva keca, ajde dva keca. Pa ne, dva i pet. Znaš šta ideš? Na dvojke, dobijam djavo. A, pa dobijaš djavo i sa dve dvojke. A dobro, imaš tri. Znam da dobijam sa dve. To je to, otak si ima žena i ovu partiju. A znanje i manje. Pa to. Op, op, op. A jaci si već upisao? Jesam. Pa zašto skupljaš četvorki? A four of kind? Four of a kind. Piši šesticu, ćuti! Šta da pišem šesticu, bre? Pa ćeš krompira šesticu! Jo, zemljo! Otvori se. Ja mogu ja predavam odmah? Ne. Ne dozvoljavam, a? Pa da završimo do kraja. Da li idem na kečer, da idem na petice u pičku, mati? Ne znam. Ako ćemo po statistika kaže da je petica mnogo veća šansa da padne na kečer. Ajde, dajmo. A ja? Izvinjam se. Šta se smorio? Gubim! A ne voli da gubi.
Gle, imaš mali state. Ne, ja, da. Ali fali dvojke. Eto, dve četvorki for of Kenner. Ne odustajem. Samo tu i mogu piš, pa da. Mama, tervan. Daniel je lagujec i stream, ali igra, ne? Da bi vidim normalno da se pokrećeš i igra lagujec. A, vidim i ja. Čekaj da provamo. Možda previše odvlači memorije. Mada nije i dalje videla isto. Čete, znaš koliko je igrano? Koliko? 6-1 zubom. A, pa da. Šta ste te stolete, ona ima vrac, daj, evo ga. Miloš, evo opet ona igra. Pa, ja na dva monitora sam, znam ja sve što vi radite. Ja, se malo... little bit fokusiramo ovam. If you understand. Baš sam gubola. Skloni Daniela tvoju sliku, tvoja slika stoji preko. Pa vide se boje sad. Vratio sam debila normalno. Zero hit, two blows. Mada možda bude ta, dobro, okej. Možda bude i zelena data. Znam. One hit. Barabaj sekund, što se tiče streama. A few moments later. Ma samo se ne fokaš. Čekaj, ne može da bude. Onda tu mesto. Thank you.
Ja mrzim ovu igru. Ja mrzim ovu igru. Tera me da bijem glavu bez potrebu, pičku mate. Ajde ću probam pa šta mi Bog da. Zero hit, three blows. Dobro, znamo da je jedna. Mislim da je plava tu. Jeste, plava je tu. To sam ja sad provjeravala da vidim da ide plava. Stavi belu tu da njemu. A zelenu stavi tu dole. I belu bi probao gore. Ne, što sam stavio tu pre zelenu. I ovdje belu. I ovako bi ja probao. Pa probaj. Uff. Znači nije ni plava ovdje. Da, nije ni plava ladno ovdje. Znači da je ovdje... Žuta. Idemo. Učemo zelenu. U mojoj logici plava zapravo uopšte ne postoji u kombinaciji. Učemo ovdje. Jedna žuta postoji. Crvena je u kombinaciji. Jedna žuta i jedna bijela. Umjesto roze crvena i bijela. Ja mislim da drugo. Nije ni to kombinacija. Misliš? Pa jednu sam pogrešila. A da jednu si pogrešila, ček. Tu bela. Dobri. A ovdje crvena. Nije ni tako. Jer si ti u preprošli stavio belu gore, on ti rekao da je nepogrešno mjesto. Stavi... Zelenu tu. I ja sam stavila zelenu na prvo mjesto, on je rekao da je pogrešno. Vidi. Imaš belu, da ti bela. Ajde probaj, kako hoćeš. Roze nema, ja mislim. Bela ima, ima bela, sigurno. Bela ima, ali kažem Daniel, ja vidim ono... Ali onda žuta i zelena nisu na pravo mjesto, jer ako ima bela i nije na pravo mjesto u prethodnom potezu, onda treba bude na prvo mjesto, ili? A na prvo mjesto nije zbog ovog preprošlog poteza, jer ja sam stavio belo, belo, plavo, zeleno. A možda žuta zapravo nije na svoje mjesto? Ajde probaj, pa će da vidimo. Nije. One hit, dole ide bela, jer pogledaj, ja sam u trećem pogodila belu dole na mjesto. Glupa igra u pičku. Ja. Ajmo jedan random. Pa šta padne? Stats and boxes. Šta je to? To može, ajde. Stats and boxes. A to? Mhm. Ja. Ajde, sad će me pobediš. Ja ovo nisam igrao u školi kad sam bila mala. Ja ovo nisam igrao u školi. Ovo je glavna zanimacija za ovoj pre. A šta, ona nije bezobrazna? Šta je tu cilj? Da praviš pocat. Da zajebeš onog drugog! Dobro, to je očigledno. Hahahaha.
Ajde, zatvorimo tu kocku, a? Za mala. Če nam ponestanu linija više. Pa u jednom trenutku će da mora počnemo da se zatvaramo. Sviriš meni kasni strip. Čekaj, stani, hoću ja da vidim, čekaj. Stani, ću da nađem ja. Okej. Okay. Pazi, sad će ti ide redom linije. Tak je opet isa, skrbao što reći treba. Treba da zatvoriš, da zatvorimo jedan drugog faktički, sad će vidiš. Znači, ne treba da mu radiš treću liniju na kocki. Ja mislim Daniele da ne. Nema više. Sad je samo pitanje koliko ćeš kockica da igraš. To uradiš nikako. Tebi kasni stream stola, džabe pričaš nikako, ona već na drugi kraj mape. Too late. Znači u gore će dole isto mi doći. Evo ti joj. Da, dalje me pobedio. Pa pobedio je zato što ja ne mogu sad ništa drugo da uradim. Uzimi kocki. A znam, ću da uzmem, ali gledam šta mogu ja sledeći za tebe. To. To je to, pobedio sam. I sve ostalo je tvoje sad. Ah, goddammit. Ne može. Pa misli ti isto gdje god staviš. Pa ne mogu, sve ide tebi. To, pa gdje god staviš isto ti je. Hvala. Ajde, pa dobro i ti jednu igru da pogledaš. Pa to. Idemo random. Random. Takoyaki. To smo već igrali, ćeš da skipujemo ili... Skip. Nema sad. Ja ovo i ne znam. Ćeš da se lupamo ili... Ne znam šta je ovo. To je onaj majong. Nema pojma šta je majong.
Može, Mancala. Da pronađeš dve iste. A to je ono što ima na kompu? Pa valjda. Ja to ne znam nije bilo. Kako ne znam, što smo mogli? Ovo kud znam, ja nemam tri blagaze. Ti isprava. Treba na moje donji red. Jo, zajebala sam se, mogu andu? Može, ajde, jel ima kako andu? Kako andu? Izgleda da nema andu. Ajde, zajebala sam se. Šta radiš? Ovaj donji red su moje. I ovo veliko desno što je. To, treba u to veliko što više da skupim, ko ima više taj pobedio. Ako se završi tako potez, kao sad, na primjer, kod mene u to veliko, onda igraš ponovo. Da. A ide se u krug. Da. Ako upadnem na moju stranu u prazno, a sada, znači završim u prazno s moje strane, ako dace ima nešto, onda kradem iz dacinog i stavljam kod mene. A možeš da uzmeš bilo koju, i gornju i donju? Ne, samo sa tvoje strane možeš da ideš. Dobro bre. Capture. Da. Da, tebi pomerio baš tog jedna, ne držiš. Ček. Ili on ubu sedmicu da bi pomerio zato što će dalje da ti ukrade. A, polako, ne može on da stigne da. Može. Ako pomeriš to kjeca, namješta se mnogo dobro za da pomeriš u 11. Ne, odbalila si me ovu. Kao što rekao, odbalila si me ovu. Capture. Capture. Pa da.
Ja ne razmišljam uopšte, ja sam se ugasio. A to je to, imaš 15 odavde samo. Odvalila si me od života. Pa zato i ne diram u 15. Pa vidim da ne diraš tu 15-icu. Ti si mi pokazao kako si igra. Pošteno. Tražim revanš. Još sam si ja prvu ruku zajebala. I ja tebi. Revenge. Ti si isto ko ja. Sad te kopiram. Sad. Capture. Ti uzimaš mi 9 komada. Pa dobro, dala sam ti što. Da. Napeto.
Bilo sam se zajebala kad sam ubacila, ne, nisam... A, nis gledala od početka, Miloš. Nisam htjela, pogrešno sam krenula. Idemo sljedeći random. Samo mi još jednu pa... Six ball puzzle. Evo, hoćeš to? Šta je to ono što kad se staviš piramidu, baciš ono drugo i slično. Aj, probamo, ja ne recešim se kako to biš. Ovo ću izgubim katastrofalno, lajte. A šta je s ovim neotključenim? A, ne možda se igra u multiplayeru. Ili je single player, ili je za više igrača. Na A, ili na B, sve jedno. B... Aj, jao, Tetris. To je kao Tetris. Lela sam vas i šarala. O Bog da mi. Aha. Pa ću još kapiram i uvijek. Yes, bacus. Iš. Kako da napravim se od ovdje? Možete pomoći. Daca ga šara. Što bi babe rekla, Bog da prosi. Ne! Znači... Čekaj da ti si ova desno. Ja sam ono što gubim. Da, ona je desno. Napakala me, ovo je moj čovjek, lele što si se zajebao. Ovo ide brže. Ono brzava. Koga pakuje tu? Svako za svoju stranu. Da, ali ja ako naprimjer napravim piramidu... E, gledaj sad, ovo bi trebalo da ode kod nje, valjda. Kako si napravio piramidu, gledam kod tebe i ne gledam što radim. Ne, nisam uspio. Pa hvala Bogu što nisam uspio. Sjebao se. Ti da ne uspioš nešto. E, a za malo da je napravim. Se kad bi uspio da sklonim nekako. Koliko uopšte treba da se stave da bi se nastavio? 6. Gledaj kako mi ne stavio ove koje ja hoću da se stavim kako treba. Da. Ček. Gde da stavimo ovo? Tek si ti levo, Daniele. Daj da se ne zbunim koji je ti. Ajde, se zbuniš. Ništa se praši.
Ne, može. Ono se rasturi govno. Uuu, dve zelene mi trebaju, jedna pa druge. Žute, evo su sljedeće. Gledaj sad kod AC. More iš. Gledaj što mi sad stiže. Ma ti bre, znaš šta si ti sve uspio meni da napakuješ i ja sam se izvukla. Ko da bog da su davio tamo te. Tako da mi kažeš. O, gospodi Bože. Tačno da se nisi očistila prema što napravio, unakazio ti. Pa i ovako me unakazio, ne mogu se izvučem više. To ti čoveka, vidiš? Vidi. Kome ćeš ti djeti da radi Bože gospode? I ja vićem Bože gospode. A to nije dobro pori koji ću ti djeti. Jo, Bože, ja ću da izgubim sad zato što panik mod. Gle kako stalo! Pa sklizni mater ti! Gle kako džubre stalo, daj mi jao, što mi ne da. Da, da mislim da sam pokud. Uf, ja sam se sad izvukao za medalju. A ti si bre. Da, ne kažem. Ma daj mi šta mi treba, da pravo mi dešlo. Daj mi zelenu. I ja. A sada dio. Pala. A sada dio. Pala. Da ti ja jednu vratim, ti ćeš... Au, brate, ja rekao Danilu prema da te... Dani, odajmo! Karma je kura! Izvinite što psujem. Jeste da bome. Pa, iskrivi se. Tamo se ruši nešto, jebemu. Ču se udavim! Pa kako pre ovaj dan izvuko si se dalje ovaj? Ne. Uff. Kako ti si? Naj. Jesi što 22 ti živela? Pa dobro. Odlično ti išlo zapravo. Ajmo još jedan random i onda idemo spavati. Ajde. Mož. Uno. Da li nemo mi gledaš u ekran? Neće. Ni ono drugo. Samo mi kaže, koje se dugme kaže zadnja karta? Na X valjda. O Bože, zagrivo i to. Pa ima, ako ne kažeš zadnja karta, vučeš pet. Dobioš pet. Ali tu zadnje karte, tu je Uno. Pa to je to. Ha, znam, sve se to. Draw 3. Skip.
color change. Skip. Ne, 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 radi se to tako, ovdje se menja plava da dođu zelenu i slično. Reverse. Kupi, kupi. Dinka, kudi moj Dinka, še jednu boju. Ne, ovo nema boje, ima boje. Ima boje, ima. A u zadnjeno treba baš oči ove boje. Aha. Znači, da, cokko si navijar zvijezde. Samo to baci. O, gospode! Last card. Opa. Opa. Upi kartu. Dal me zezat. Dal me zezat. Pazi što te pune, uvijek. Aha. Pazi, brate. Sam mogu da gledam u toga. No, što? Upi karte. E, mi smo ovo na faksu razvaljivali. Pa kad ubacimo dva špila, pa kad napunimo sa jednog lika, svi dodajemo karti ispod stola i napunimo jednog lika. Ja. Igramo sa dva špila, ima 8 sedmica. A on, peti krug ide već sedmice, dodaju se pod stola. One konta, ništa, ne može u ruke da drži karte. Posle 10. sedmice je bilo pozorno, koliko broj sedmica ima u ovome. Pa da. Last card. Baš malo previše. Finish. Draw 3. O, gospode, hoću da predam. Ti ćeš jutro ti skupiš. Last card. Kupi. Color change. Ok, di kupo, opet ti. Te jebiga. Jel me zezaš da je crveno imao zadnje? Nije imao šesticu, nije imao crveno. Da. A ti si menjao crveno? Da, ja sam menjao crveno. Za četvrti da bude. Ovo je bila brza, idemo još jednu. A ćeš isto? Ne, neću isto. Ne, isto ono, e. A ne. Razum. Pa može i ovo, ajde. Ne, ne znam šta je. Cilj je da spojiš strane. Stavljamo jedan po jedan. I ko prvi spoji strane, taj pobedio. Crveno sa crvenom, a pauzalo. Jedan je plav, jedan crven. Ajde, ovo nisam igrao. To je vrh. Na first move random. To je odlično. Ja da vam kažem. Možeš stavljaš da ćeš. Bože, gladac. A može i gore i dole ili kako neko? Možeš stavljaš, treba spojiš znači od ove strane na ovamo, a ja s ove strane na ovamo. Jedan drugog treba presjecamo ili da, jel te, tako već. Jel da, crvene? Čekaj, ja trebam od crvene do crvene. Da, a ja trebam od plave do plave. Aha. I, ali možeš i njega da blokiraš, da će. Ajde, restartuj, pa ne, ja sam mislim... Da, ne možeš se restartuj. Nema veze, ajde. Cijepaj, ajde, skrijemo. A, blablabla, ja! Čekaj. Predao sam, oduzet će se jedna tvoja pobjeda. Ajde, ajde, ma nisi morao da predaješ. Htjela sam da stavim ispred tebe, stavila sam dole. Hajde, startujem. That's a win. A greška. Nije greška, čuti. Sad ti. Tebi može 5 partije da oduzme. Da, ne može 5. 4 neka ti oduzme. No logikom vi se vi za taj. Jo. Oh.
Da, da, da. To, ja sam tako ovde u sranju. Kako si uspeo da uprskaš, mu je bio totalni vin? Pa njemu i dalje totalni vin! Pa nije, ti si imala tehnički prednost, samo da nisi pomašila. Pa, gle, stiže da god ostavim. Upast. I sad na kraju jurim njemu da ne da umjesto da sebi sklapa. Ajde, taj ide. Ćeš zadnji random za kraj. Ajde. Ili ćeš nešto što smo gledali? Ma, ajde random. To smo igrali. Texas Hold'em. Aj. Texas Hold'em. Ne, bre, pokjak Texas. Ajde. Ali nećemo 10 sekunde dugo traje, 5. Ajde. Ne gledaj u karte. Ma ne gledam, bre, u karte. Šta znači? Ti deliš. Pa jer me deliš. Call. Da piši ti call, raise, šta već imaš ovo. Šta je call, šta je call da call pratiš? Call je da pratiš. Call je da, da, da platiš ono što je onaj, što je neko. A raise da ga overbetuješ. Da digneš u stvari. Da, da, da digneš. Fall Daniel, odmah. Ovin Daniel. Da tu ima... Neću, neću da gledam. Šta vam je opet za 10 prigla? To je za 5. Call. Preve, tu deep sam. Ajde da se izgubimo se u prvu ruku. Češ da ne izviješ? Ajde. Te bar dve runde da vidimo, ljudi. Lele, vidi dacu, lele, vidi ovoga jebote. Ovo imao, brat, ice pa nas. Opa. Ice pa nas. Ne, ovo imao poke, čovjek. Jebi ga. Gospodi. Sad ga ti pobedi, prijatelj. Eto je sad samo all-in. Mislim da nema opcije all-in. Nema, nema. Čak ne mogu njega podignem, mogu samo da idem 5 više, ne mogu. Daniel ima 2 keca. Bet. Ovo je nekite život. Da nemaš dve kocke možda? Nemam. Ajde, ništa. Bilo bi super da dobijem boju. Al neće. Bet. Ma da li ste normalni, bre? Sad treba ja pa poker face, pa poker face. Čak da sakrim tak. Ga. Više, pa followalo sam. Čak sam imala bolje kartu. Ovo je demonetizacija. Šta si imala bolje? Da, A šta je kad svetli nešto? Pa to imaš. Kad ovako svetli. Što Flash! Flash! Kako imao flash? Pa imao kocku. Dva para imao. Po dva para su. Imao kocku. I dole na talonu 4 kocke. Nisu bile sve kocke.
Jedna nije od pet karte. All in. Nema all in. Jer i meni svetlalo, zato pitam... Ne. Idem do kraja. Do kraja. Jao. Ajde, otku znam šta će iskoče ove zadnje dve. Ma će iskoče ove zadnje dve kako treba. Imam šansu. A, imam šansu. All in. E, ima all in. Pa nema, ja sam samo pet čipova. Imaš pet još. Ajde, čuko. Šta, oni opet podižu? Upropastiše me. Ajde, evo, sve ću pare da dam i tu. Nemam ništa, blefiram. Žele blefiram s kompjuterom. Da. E! Iš. Daniel, da znaš da sam bolje tebe. Slučajno sam bila što imaš, a da te lomi vam bolje. Imam dve devetke. Daniel, pali ti peticu. Vidi. Kako on? Šta on ima? Ima straight. On ima peticu. 3, 4, 5, 6. Da. Ti će para s kompjuter, Daniela. Da, mogu ja pozajmiti neki par od tebe. Ja, slobodno. Ja, nastavljam te, da. Evo, ja idem Danielu ovom. Ja, da ti nemaš ništa. Da, da bi kompjuter nas odbali, jebolj. Ne, ne, ja idem u all-in. A ti ideš all-in. Pa sad to bacaš, mrš pre. Da, da, šta imaš? Nemam ništa, imam žandare i peticu. Malo pre sam imala keca, nije pokec. Ne. Imaš sedam čip. Jeeej, nisam izgubila. Uzmano će čak da dobiješ dva. Da. Final round. All in, daco. Odmah. Ovaj... CPU 1 nas odvali, jel? Majte, da su ono nas zajebo, brate. Šta imaš? Imam dve šestice. Dve šestice imaš? All in. Ma imam pre jednu šesticu i na talonu. A. Išla sam all in, šta? Nije da si imala izbor. Tri šestice. Da. Oho. A? Daca se vraća u život. Pa, al džabe zadnja ruka. Svakako si druga. Bar nisam zadnja. Ne znam ko je zadnja. Ej, ja u igru te bijem. Dobrdi recept u vada. Da. To je to, ljudi. Ali Picado je pobedio meni. Dark. To je to, ljudi, ali Picado je pobedio. Kako igraš Picado? Ne znam kako si igra na touch, da li ga bacaš ovako, pošto ti na ovome. A ja igram sa Joy-Conom ovako. Ja, you can play with... Hvala, ti imaš Joy-Con. Ko igra prvi? Ja. Čekaj, Daco, možda vi move-uje? Trebalo bi malo jače da bacim. A kako biraš jačinu? Ko što jače tresneš. A kako ti bacaš na touch? Na touch, pojma nema kako. O, zdivno što ovdje na tripu. Dobro, nisam našao. Bravo, mačko.
Slabije bre malo. Samo tako da. Sam tako, bio u aut. Ja, čekaj. Ne, ne, to je ta raba. Ne, ne mogu ovo, ne sviđa mi se kako ovoga. Pa pazi, malo si 80 pojena, nije to malo. Veruj mi. Pa viš tu čovjek 60. Ne je. A, dokko se igra? 300 ja. Ja dobro sam kako bijem auto. E, čekaj, ovo mama zapravo uzuzimo unazad. Da, da, da. Da, tako ide pikar. Imaš i tehnički kontra, ali igraš do 501 i pobeđuješ samo kad zaokružiš broj na 501, ako preskočiš on ti udara penale. Znaš kako na touch screenu, probaj na touch screenu. Batali bre, treba staviš. Ne, idem. Svi će bežimo, mislim ja ću isto sigurno. Ovo krevet. Mislim, nema svrhe da ne ostanem sam, pozivam. Ja bih to... Ništa. Šta da vam kažem, lako. Ulovi, ti si spavao danas. Nis.